Dobro, Zrenjanin, posle Zrenjanina. Posle Zrenjanina sam igrao sam Super ligu, znači u Srbiji, da bi posle Zrenjanina otišao da igram ligu u Nemačkoj, gde sam bio, počeo sam sa četvrtom ligom Nemačkom, sad trenutno igram treću ligu i borimo se, prvi smo na tabeli i borimo se za ulazak u drugu ligu, mislim da smo ozbiljni favoriti za to trenutno. Kakav je rad tamo? Si osetio da tamo napreduješ? Ili u osnovi svega ipak bio tvoj talent i tvoje znanje. Pa iskreno jesam, tamo je malo drugačiji sistem rada, svako zna, malo je organizovanije, svako zna šta će i šta mu je posao, tako da mislim da je puno se trenera radi, deca su tamo iz celog sveta, svi su posvećeni samo na taj stojni tenis i mislim da je to dobra stvar što se tiče Stari tenis centra. srpski i jugoslovenski ima svoj pedigre. Verujem da i Nemci, tako da nadam se da si u rukama dobrih stručnjaka tamo, Jesam, trenera. da, tako je. Jesam, sad sam potpisao sam ugovor sa Jolom, to je Dobro, marka bravo, stojna da. teniska. Oni mi jako pomažu, isto su mi sponzor što se tiče guma, reketa, opreme i svega, tako da mi to puno znači. Oni su, to je iz Nemačke, mislim, Jola Nemačka. U osnovi svega ipak da, talenat radi i tako dalje, ali i finansijski uslovi. Možeš tamo da koliko toliko živiš normalno i da se razvijaš, da treniraš, tamo si profesionalac. Tako je, da, ja sam Nemaš drugi posao. nikakav drugi posao, profesionalno se bavim tim, to znači da svaki dan treniramo dva puta dnevno, čak dva puta dnevno i plus kondicioni trening, tako da imamo trenere za sve, imamo 4-5 trenera tamo, jedan od tih trenera je takođe kondicioni, koji je samo zadužen za taj deo priprema. To, poput neke akademije u širem smislu, rekao si, deca iz celog sveta dolaze. To nešto kao što postoje fudbalske akademije i tako dalje, jer je to klub. Nije, to je akademija, to je isto kao akademija, to je znači veliki centar Da, to sam priželjkivao da mi kažu. gde deca širom sveta, znači sa svih strana sveta bukvalno, koje se bave stojnim tenisom, dolaze tamo i gledaju da napreduju i treniraju. Poslednjih godina Aleksa Gacijeve gore u vrhu, imate i u reprezentaciji vas trojica, evo ovo sad što si napravio, ti si poslednjih nekoliko godina, koliko možemo kao poslednje, 3-4 godine ili ne znam, te ima stalno gore. Da, poslednje 3 godine sam bio u vrhu i to, ali Tako je. sad sam, specijalno ova godina mi je baš bila možda i najbolja u dosadašnjoj karijeri. Neću da insistiram na tome, ali verujem da ti je taj tamo rad. I oni tamo, sad da ne uvredim ove naše, ali tamo se formiraš i kao ličnost, po karakteru, i kao sportista, u sve to i kao sve bolji i bolji igrač. Tako je, tamo sam, mislim, Sugestivno pitam, ali pretpostavljam da je tako, evo tako ću da postavim pitanje. Verujem da je tako. jeste, tako je, mislim, tamo smo, svako je sam, na neki način, ne nauči se samo stojni tenis, naučiš i ostale stvari u životu, s obzirom da smo mladi otišli tamo, tamo su deca koja imaju po 17-18 godina, sama žive, sami spremaju hranu, sami ovo. Tako da i nije sve samo taj stojni tenis, takođe to je cilj, ali okolo naučiš i dosta stvari koje možda ne bi da si ovde sa roditeljima ili da je neko tu. Da,